Zamolio bih da pitate ovo Miroljuba Petrovića profesora. U jednoj emisiji je rekao da je Sotona, da bi okrenuo ljude od Boga, ubedio ljude da Bog ne postoji. Pa sam želeo da nam profesor kaže zašto je Bog ubedio ljude da i on ne postoji s obzirom na to koliko ima nereligioznih ljudi širom sveta. Kako neko ko je vaspitan u ateističkoj porodici postane vernik kad ne može da ga opaže? Veliki pozdrav iz Novog Sada. Mnogi ljudi nisu ni videli Sotonu, pa veruju Sotonu. Znači, ljudi se od malih nogu sistematski zaglupljuju i zato postoje ateisti. Tamo gde se ljudi od malih nogu uče pametnih stvari, tamo nema ateista. U islamskim zemljama ima jako malo ateista. U Izraelu isto ima jako malo ateista. Ima, ali mnogo više ateista imaš u takozvanim hrišćanskim zemljama. U hrišćanskim zemljama ima najviše ateista. Među domorodcima ima manje ateista nego među hrišćanima. Tako da se ljudi naopako uče. I ljudi su ateisti zato što su naopako naučeni. Pogledaj sistem obrazovanja u hrišćanskim zemljama. U širom svetu uči se da Bog ne postoji, da su ljudi nastali od majmuna. Odgovor na pitanje zašto su ljudi ateisti.